u novoj epizodi. Strahinji preti opasnost od nekog iz njegove ružne prošlosti. Osoba koja će da bude moj zastupnik treba da bude neko ko deluje da je neozbiljan. Kako se zove ta firma što je dala drugu Firma se zove Khan Holding. Ovu šansu ne treba da propustimo. Zanima me Strahinja Bunčić. Da li je možda kod vas smešten u bolnici? Da, Strahinja Bunčić je ovdje. Igre sudbine. Večeras u 19:45 na Prvoj.